Otvaram drugu tematsku sednicu Vlade Republike Srbije na koju smo pozvali i zamolili da dođe predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić. Predsedniče, hvala vam što ste se odazvali pozivu. Takođe, guvernera Narodne banke Srbije, gospođu Tabaković, sve direktore javnih preduzeća u Republici Srbiji da govorimo o najvažnijim temama za zemlje građane u ovom trenutku. Dobili ste dnevni red, samo da prođem brzo kroz dnevni red. Dakle, ovako ćemo. Tačka 1. Informacija o procesu evropskih integracija Srbije izveštaju se međuvladine konferencije o pristupanju Republike Srbije Evropskoj uniji. Tačka 2. Informacija o energetskoj krizi, situaciji u Evropi i svetu i naravno u Republici Srbiji. Tačka 3. Informacija o situaciji u regionu. Pre prelaska na dnevni red predlažem da usvojimo zapisnik sa prve tematske sednice vlade koja je održana 2. novembra 2020. godine, pošto je ova prva sledeća, sada usvojamo zapisnik. Imali primjedbi na zapisnik, dobili ste ga danas tokom dana? Ne? Ko je za? Da li ima neko protiv? Neko uzdržan? Konstatujem da smo jednoglasno usvojili zapisnik sa prve tematske sednice vlade. Prelazimo na dnevni red, dakle tačka 1. Informaciju o procesu evropskih integracija Srbije. Ministarka Joksimović i ja smo se danas rano popodne vratili iz Brisela, gde je održana 13. međuvladina konferencija između Republike Srbije i Evropske unije. Odlične vesti za Republiku Srbiju. Ja želim, pošto je ovo otvorena sednica vlade, još jednom da čestitam svim građanima Republike Srbije, zato što je ovo što smo danas uspeli, naš zajednički uspeh. Dakle, otvorili smo 4 nova poglavlja u našim pristupnim pregovorima sa Evropskom unijom i čitav, dakle, klaster 4, koji je klaster koji se tiče zelene agende i zaštite životne sredine. Republika Srbija je jedina zemlja, praktično iz regiona Zapadnog Balkana, koja je dobila u ovom trenutku pozitivan signal od strane Evropske unije i mislim da svi treba da se ponosimo time i da treba da nam služi na čast i da je ovo pokazatelj da u najtežim vremenima, vremenima pandemije, možemo da provodimo dalje reforme i to kompleksne reforme u oblasti vladavine prava. Nastavljamo dalje, imamo jedan klaster potpuno sprema za otvaranje, to je klaster 3. Dobili smo dobre komentare, zaista nikad pozitivnije komentare nisam čula i to bukvalno od svih država članica Evropske unije tokom međuvladine konferencije. Mnogi su rekli da je bilo blizu otvaranje i klasteru 3, žao mi što se to nije desilo, verujem da smo zaslužili, ali ovo je svakako, imajući sve ostalo u vidu, ogroman uspeh. I spremamo se za otvaranje klastera 5. Kao što sam rekla, ako sam rekla, izvinite što ponavljam, dakle u ovom trenutku sa ovih 4 klastera imamo 22 poglavlja otvorena od 35. Dakle, guramo dalje. Prelazimo na tačku 2, kada smo već pomenuli energetiku i čini mi se verovatno najvažnija tema u ovom trenutku, kako za bezbednu zemlje, tako i za generalno spoljnu politiku i odnose u svetu. Dakle, tačka 2, informacija o energetskoj krizi, situaciji u Evropi, svetu, naravno u Republici Srbiji. Ja sam danas, nakon povratka iz Brisela, obavila dvočasovne konsultacije sa predsjednikom Vučićem, iz kog razloga bih, predsjedniče, zamolila vas da nam date malo više detalja oko svega toga, jer na kraju krajeva, opet i zato što je to sada par excellence tema od nacionalne bezbednosti i spoljne politike, vi ste se, da budem iskrena, najviše time i bavili, a i u pripremi za vaš sastanak sa predsjednikom Putinom, tako da vas molim da nam vi date više detalja o čitavoj situaciji.